Ja sam večeras izuzetno uzbuđen i srećan i želim tu sreću da podelim sa vama. Naš večerašnji gost je Ženimir Živnik, koji je, ja bih rekao, jedan od najvećih stvaralaca filmskih sa prostora Evrope i mogu da kažem, moj dugogodišnji prijatelj, to jest ja sam njegov pratilac negde u senci. Nismo nikad do sada radili nijedan zajednički projekat, što je sticaj, naravno, nekih okolnosti, ali život je pred nama, pa ko zna šta će biti sutra. U svakom slučaju, Željko je večeras sa nama i za mene je to i velika čast i zaista neizrecivo zadovoljstvo. Ovo će biti sigurno jedan od utoraka koji će biti zapamćen u istoriji jevrejske opštine. Za početak je planirano da vidimo jedan kratak filmski uradak koji traje 21 minut. U produkciji je, kao što vidite na naslovnoj špici, Centar Pompidou iz Pariza i Playground produkcije. Playground produkcija je produkcija koja radi sve Željkove filmove, na čelu sa Saritom Matijević-Živnik, koja je takođe sa nama ovde. I zbog čega sam takođe srećan, ona je moja koleginica. I radi vrlo uspešno filmove. Moram da kažem nešto za početak, a to je sa Željkom je strašno zanimljivo raditi. Ja nisam radio sa njim, ali sam radio sa mnogim ljudima sa kojima je i on radio. I ono što je sa njim specifično i posebno, a to je on je čovek koji reaguje na trenutak i koji je spreman da uplati svaki tračak nečeg zanimljivog što se događa, a u vezi je sa konceptom koji ima na početku. Dakle, nije ga lako pratiti, nisu svi ljudi spremni i u stanju da rade, ali oni koji jesu su blagosloveni i zaista doživljajem koji se ne može opisati rečima. Eto, toliko za početak. Ja bih sada da pogledamo ovaj kratki film. Dakle, samo kao uvod, to mi je Sarita prenela, nisam ja izmislio, niti sam jako pametan. Dakle, Centar Jean Pompidou u Parizu ima običaj da predstavlja čuvene svetske umetnike i naš večerašnji gost je jedan od retkih koji je doživeo samostalnu prezentaciju u Centru Jean Pompidou i u okviru te prezentacije je napravljen film od 21 minut u produkciji, kao što vidite, koji se zove Gde ste sad u ovom trenutku vi Ženimir Živnik. To je jedna slobodna forma, čiji okviri su 21 minut i da se vidi vizura kako sebe umetnik vidi u tom trenutku, znači da se to prikaže u tom vremenskom okviru. Dakle, predlažem da pogledamo ovaj film, nakon toga ćemo razgovarati sa našim gostom, on je otvoren za sva vaša pitanja i kad mi je rekao, možeš da mi postaviš kako god hoćeš pitanje, može i provokativno, a ja sam odgovorio, teško je postaviti provokativno pitanje provokatoru. Željko ceo život svojim filmovima provocira različite reakcije. I još jednu malu anegdotu koja je meni karakteristična za mog dragog, zaista jako dragog prijatelja, je, ja sam ga upoznao kad sam imao, ja mislim, možda 20 i koji godinu. On je tada imao nešto malo više od toga. I kad sam ga upoznao i kada smo se sretali, i kad ga pitam, Željko, kako si? A on meni odgovori, ali ovim tonom, starački. Tada je imao 30 godina. Ako ga danas pitate kako, on će vam isto odgovoriti, a on izgleda danas kao i tada kad smo se upoznali. Dakle, nije se uopšte promenio. Eto, toliko za početak, predlažem da pogledamo film i da onda razgovaramo sa našim Željkom. Izvolite, opustite se i uživajte. Može naše.
sa ljudima za koje je Republika predstavljala špekulaciju, a revolucija zanat. Ovde ćemo završiti ovaj prvi deo. Gospodin Žilnik je od 68. snimio Lipanjska gibanja i rane radove, ali je snimio i od 90. o protestima 96. 7. dokumentarac Do jaja. Pa ajde da vidimo kako se sad, šta je tu slično, a šta različito između ovih protesta danas i 68. nekad? To je da pred sobom imamo veliku grupu ljudi koja jednostavno tu neku duboku potrebu za slobodom i duboku potrebu da kaže neki svoj osvrt, ne samo na svoj bol, svoju patnju i svoju brigu, nego na nešto što se dešava u društvu, gde bi zapravo trebalo da se osjećaš kod kuće, a ono je na neki način oduzeto tebi u tom smislu da te tretira kao stranca, neprijatelja i opasnog, i sad imaš jednostavno jednu želju zajedno sa drugim ljudima, solidarno da kažeš ljudi, to je naš život, jedan jedini život koji mi živimo. Ako ga pustimo kroz šake, mi ćemo umreti prezirući sami sebe. Jako mi je drago što vidim ovaj veliki broj gospođa i gospode koje znam već desetinama godina i sa kojima sam prijatelj. Zahvaljujem se, razume se, našem organizatoru koji je malo pre rekao, nažalost, kao da nije sa mnom sarađivao mnogo, ali faktički mi jesmo bili možda 10-15 godina u istom kolektivu. To je televizija Novi Sad. Ja možda veći deo vremena nisam bio zaposlen, ali sam bio slobodan umetnik i televizija Novi Sad, moram priznati, na moje veliko iznenađenje, je bila otvorena za saradnju, tako da sam ja tu uradio možda 10-ak dokumentarnih filmova i jedno 6-7 čak i dugih filmova, ono što se zvali televizijski filmovi, a Mirko je radio druge poslove, možda i ozbiljnije poslove i odgovornije poslove nego mi filmadžije. On je dakle bio taj koji je planirao i producirao čitavu tu seriju i emisija i filmova u ono staro doba kad se to radilo na filmu, a ne na elektronici, tako da je, kao što vidite iz ovog materijala, to prosto bio jedan u velikom procentu i komplikovan mehanički posao, mislim, da se napravi film. I sećam se recimo jedne situacije kada sam ja od novog direktora televizije Petra Ljubujeva, koji je odličan filmski kritičar i moj dobar prijatelj, bio pozvan da se zaposlim na televiziji i da budem šef kulturno-umetničkog odseka. I sad prvo što sam ja uradio, telefonirao sam Aleksandru Tišmi, sa kojim sam bio dosta dobar prijatelj, i rekao: Aleksandre, meni je ponuđeno da budem glavni urednik tog televizijskog kulturnog programa, koji je bio u ono vreme ogroman. Kad kažem ogroman, pre svega bile su redakcije na svim manjinskim jezicima, razumete. Tu su se onda radili i filmovi, i muzika, i humor, i reportaže, i intervju i tako dalje. Dakle, jedna ogromna količina materijala se radila, a u tom trenutku se desilo čak i ovo da se socijalizam zaklatio, znači to je to 90. godina, u celom ovom regionu. I sad pomislite, tog Petra Ljubujeva pozove francuska ambasada i kaže: slušajte, mi smo gledali televizijske programe, vi imate i na mađarskom, i na slovačkom, i na rusinskom, i na, ne znam, rumunskom,
koji su svi bolji nego oni programi u tim zemljama. I kaže, čovek koji sada formira kulturnu televiziju koja će se zvati Arte, on je gledao vaše programe i on je najavio dolazak da potpiše sa vama ugovor. Sad mi kažemo, ajde, mene Petar pozove i kaže, doći će Francuzi, dolazi ambasador i dolazi jedan ozbiljan čovjek i seda tu sa direktorom, a ambasador stoji. Ja kažem, gospodine ambasador, molim vas sedite. Pa kaže, ja čekam da to kaže gospodin Alvarez. Pa rekao, on je direktor televizije. Da, ali je on unuk Šarla de Gola. I on treba da mi kaže, izvolite se. I ponude nam da potpišemo, ne nama, nego televiziju Novi Sad, da potpišemo ugovor za 250.000 minuta. 250.000 minuta godišnje na ovim sad razumije se, kod nas onda došli oni bratoubilački ratovi i to je to. Ali, u tom istom periodu, kad sam Tišmu pitao, Tišma kaže, pa za šta? Mi smo bili na vi. Kaže, uzmite taj posao, a razumije se, ako vas ometaju, vi jednostavno i šetajte, ništa ne fali. A ja kažem, dobro, ja sam uzeo taj posao i vas zovem da budete prvi saradnik. A on kaže, pa šta ste mislili? Pa rekao, šta vas u ovom momentu najviše zanima? On kaže, ja bih voleo da razgovaram sa svojim prijateljima književnicima iz Slovačke, Češke, Mađarske, Rumunije i Austrije. Pa rekao, dobro, to ćemo voditi 5-6 prevodilaca. Kaže, Tišma, ne, ja govorim sve te jezike. I kaže, da napravim jednu emisiju za našu televiziju i za vas, koja će se zvati, ne emisiju, seriju, koja će se zvati šta će s nama biti. Kaže, vidite po kakvom rubu pakla se krećemo. Ja kažem, to vam je izvanredna ideja. Mi razgovaramo tamo u onoj zgradi bivše Vojvođanske akademije nauka. Ja kažem, izvanredna vam ideja, kad mislite da počne da radite? On kaže, sutra. Kaže, sutra. I mene gleda, kaže, pa jeste vi glavni urednik? Pa rekao, može sutra. Pa rekao, šta je prvi korak? On kaže, ovde ne mogu da okrećem, to je ono vreme, telefone, da razgovaram sa svim tim prijateljima, jer ste vi sa autom? Rekao, jesam, to je sad 7-8 uveče. Kaže, vodite me na televiziju. Ja ga vodim na televiziju, on sedne za naš sto i razgovara sa 30 tih književnika, najpoznatijih, razumete, razgovara na nemačkom, razgovara, čak rumunski govori, razume se, češki, slovački. I kroz jedan sat kaže, sve smo dogovorili, rekao, pa kad misli da počne? Pa kaže, evo sad je tek 9:10, kaže da krenemo sutra ujutru. I koga ja zovem? Mirka. Ja zovem Mirka. Rekao, Mirko, sedim sa Tišmom, treba da krenete, napravite veliku seriju. Mirko kaže, ok, to nije tvoja briga. Jer je zna Tišma telefona, je zna ovo i oni su zaista napravili tu fantastičnu seriju. To je možda u onom momentu bio na liniji Jugoslovenske radiotelevizije zapravo jedan od najsmislenijih projekata i mislim moralno najčistiji. Tako da nismo mi bili daleko. Sad, razume se, ovo sam sad gledao posle 5-6 godina, nije to neki moj dokumentarni film, nego jednostavno smo dobili iz Pariza pismo da svakog filmskog autora koga pozovu, oni pitaju napravite neki video materijal, šta sad radite? A ja kažem, šta to znači? Pa kaže da čitate neke knjige, ili imate nekih briga, jer ste krenuli na neko putovanje, šta sad radite? I sad ja pozovem jednog mladog snimatelja koji se zvao Orfeas Skutelis, koji je sad inače profesor u Njujorku, i rekao, slušaj Orfej, ili možeš ti sad jednu nedelju dana sad da pratiš šta se dešava oko ovih naših kontakata, pokušaja i tako dalje, tako da je on to snimao. Mislim, vidite, tu su bile neke stvari koje su s jedne strane i trivialne, a s druge strane bile su i neke stvari koje imaju neke duboke korene koje nismo mogli da razmrsimo, a ti duboki koreni su prosto u činjenici da faktički, bez obzira na sve te
mislim, nekad kritike, nekad na izvestan način i ovako distanciranja koje sam ja doživeo i od nekih institucija i tako dalje ili od nekih foruma, bez obzira na to se desilo da sam ja ipak, moram reći, snimio jako mnogo filmova, mislim kad uzmem kratke i dugačke, oko 60-ak, od kojih dugačkih možda bar 25-30, znači to je zapravo jedan podatak da je ipak taj naš prostor bio otvoren. Bez obzira na kritičnost, ja sam se tu u stvari služio jednim, da kažemo, jednom metodologijom, da nisam radio samo na jednom mestu, nego sam radio za televiziju Novi Sad, za televiziju Beograd, za televiziju Ljubljana, a onda razumije se u jednom momentu kad sam bio u Nemačkoj, radio sam i u Nemačkoj filmove i uvek sam gledao da radim neke filmove koji neće biti, kako da kažem, sa budžetske tačke previše komplikovano, tako da nam je to pomoglo, a s druge strane smo, razumije se, uvek bili, kad pripremamo film, jako svesni osnovne činjenice u tom mediju filmskom, a to je da film nije produkt samo jednog čovjeka ili dvojice ili trojice. Znači, mada su najvažniji producent, reditelj, scenarista, su najvažniji, ali onda, ja kažem najvažniji, ali onda plus, razume se, dolaze oni bez kojih se nikako ne može, a to su ti protagonisti, glumci ili eventualno neprofesionalni učesnici pred kamerom, zapravo čija pamet, izgled, a pre svega neka vrsta, kako da vam kažem, zračenja komunicira sa srcima i dušom gledaoca. Znači, ne one moje reči koje ja napišem, ne one moje instrukcije koje ja kažem kamermanu, nego onako kako pogled glumca ili recimo neke grupe porodice ili neke grupe u konfliktu, kako to deluje svojom autentičnošću, to daje faktički snagu svakog filma. I pogotovo danas u ovoj kinematografiji koja se proširila, više nije samo Evropa i ne znam, Amerika i tako dalje, nego postoje na desetine novih tih produkcionih prostora filma po Africi, po Aziji i tako dalje, mi vidimo kako film faktički je ostao i najkomunikativnija umetnost sveta. Jer znate šta, recimo da kažemo Jugoslavija, kad pišete knjige i najbolji pisci, oni ih izdaju u 2-3 hiljade primjeraka i to se smatra velikim uspehom. Ali naš film, kad ode samo, ili recimo televizijski film, samo u ono vreme na televiziju Novi Sad, mi već sutra znamo da ga je sinoć gledalo najmanje 5 miliona ljudi. 5 miliona ljudi. A razume se, za Ameriku to je tamo ne znam koliko, 100 miliona ljudi, razume. Tako da je to jedna komunikativna umetnost gde u stvari nije samo, kako da kažem, jezik važan, nego u stvari jedna kompletna ljudska priča. I sad toga smo se mi držali kad smo birali teme i u tom smislu možda je to i pomoglo na neki način, to interesovanje naše je pomoglo možda da smo onda iz godine u godinu lako i pronalazili neke teme koje su inspirativne ili su diskutabilne i tako dalje, pa smo takve stvari i radili. I zašto to kažem? Zato što kad pogledam na spisak filmova ili kad se osvrnem na taj rad koji već traje, mislim praktično 60 godina, je tako? Ja sam počeo profesionalno praviti filmove 66. godine, pa do danas, to je jako mnogo godina, ali šta je tu, može se reći, ono što je održalo na neki način to uzbuđenje, tu jednu vrstu upitanosti i neku vrstu želje da prosto ja kroz pravljanje tih filmova naučim, pre svega naučim i saznam mnogo o ljudskim životima, o društvenim problemima, o različitim tim našim pripadnicima
socijalnih slojeva, mislim od najbednijih i najsiromašnijih, mislim od, šta ja znam, nekih recimo baš ljudi koji su na dnu lestvice, pa do nekih genijalnih, recimo mladih, mislim, intelektualaca i umetnika i tako dalje. I eto, desilo se isto nešto što ja nisam očekivao, a to je da su ti filmovi u stvari bez neke velike reklame, pošto nikad mi nismo imali neke agencije, da su oni se nekako sami od sebe probili, čak i na internacionalnu scenu, tako da, eto, Sarita i ja sad posljednjih 3, 4, 5, 6 ili možda već 10 godina nemamo problem sa plasmanom filma ili razumevanjem našeg filma. Mi imamo jedan drugi problem, kako da smanjimo broj putovanja i projekcije u inostranstvu koje se dešavaju bukvalno, kako da vam kažem, od Tajpeja pa preko Indije, mislim Turske, razume se, ovih republika kao što su Gruzije i tako dalje, pa sve do, mislim, Kalifornije. Prosto jedno veliko čudo. Mislim, to je ta, može se reći, prednost, ali na neki način ja bih rekao i privilegija ljudi koji se bave filmom. Da jednostavno neke naše stvari uspevaju da komuniciraju i tako je. Sad, ja ne mogu, kažem, da se pohvalim da ovo što ste gledali da je to neki moj autorski film, mogu samo da kažem ova video beleška našeg dragog snimatelja Skutelica, ona je samo pokazivala da je taj posao složen, da to nije samo pravljenje umetničkih dela, nego recimo i dogovaranje, istraživanje, pokušaj nekako zabadanje nosa vrlo često u neke situacije gde baš nisi potpuno pod kontrolom i tako dalje, ali to je to, mislim, kako da vam kažem, ta izuzetnost ili više specifičnost te profesije u koju sam ja, može se reći, ušao više iz ljubavi nego na bazi fakultetske diplome, jer fakultetsku diplomu imam samo od pravnog fakulteta, mada umeđu vremenu, mislim, kad bi nabrojao recimo na svetske fakultete i univerziteti gde se pozivam, njih ima tih najvećih više od 30. Mislim, to je jedno čudo, razumete, ali i pored tog čuda ništa se nije desilo. Mislim, ja nisam ništa postao nekako drugačiji, niti sebi dajem više od onoga što, mislim, smo mi ovde u tim autorskim grupama uspeli kao neku energiju da istisnemo i da na kraju nešto izađe. Eto, hvala vam. Ja ću samo da jedan mali komentar dam. Imam zaista milion pitanja, ali i neke odgovore. Ono što mene fascinira kod Željka, osim tog zaista jednog predivnog odnosa koji mi imamo dugi niz godina i zaista se volimo ljudski i prijateljski, moja fascinacija njegovim delom je, čini mi se, razmišljao sam puno o tome, naše društvo se menjalo, znači od tih 60. godina kada je on počeo da radi filmove, naše društvo se ozbiljno promenilo, a on je uspeo da ostane avangardan od prvog dana do današnjeg dana. Znači, on je uspeo da ide ispred ovog društva uvek, bar nekoliko koraka napred, i uvek je svojim filmovima provocirao na jedan dobar način, provocirao je u stvari neke promene koje su se kasnije dešavale. Dakle, ta neka priča kako je film lepa umetnost je tačna, naravno, ali je i tačno ono što je Željko rekao malo pre, a to je da film ima veliki uticaj na ljude koji ga gledaju. Film ima široku publiku najšireg spektra i film u ljudima donosi određene promene. Film ne može sam po sebi da proizvede revoluciju, ali može da je podstakne, može da da ideju. I ono što je takođe zanimljivo u Željkom stvaralaštvu, ja nisam filmski kritičar, nemojte uzeti ovo previše teško što govorim iz aspekta
pre svega zaljubljenika u film, a to je Željko se u svim svojim filmovima bavio u stvari običnim ljudima kojima se drugi filmovi nisu baš puno bavili. Dakle, drugi autori se nisu bavili i to je, čini mi se, donelo ono originalnost i tu neku široku prihvaćenost na svim meridijanima. Svugde postoje obični ljudi, svugde postoje slični problemi koji ih muče i ljudi vole da vide kako ljudi žive na drugim prostorima, ljudi slični njima. Naravno, fascinacija slavnim likovima uvek ostaje, ali to je nešto što je prolazno i nešto što je na prvu loptu. Ono što je dubinski, što je ljudski, to je u stvari identifikacija ljudi sa ljudima sličnima sebi. I čini mi se da ta Željkova linija idenja ispred svog vremena uvek nekoliko koraka i bavljenja malim ljudima je, čini mi se, bar ja imam takav osjećaj, možda neka meni lično najjača fascinacija njegovim delovanjem svih ovih godina. Naravno, on je spomenuo radoznalost i to je zaista jedna pokretačka energija, ogromna pokretačka energija koja dovodi do istraživanja i do, kako Željko kaže, zabadanja nosa i u tuđe kuće i tuđe živote i privatne i tako dalje, ali upravo prikazivanjem tih života se u stvari dešavaju reakcije u publici. Ja imam mnogo pitanja, ali bih voleo da čujem i od vas, pošto znam da ovde ima ljudi koji su se bavili ili bave se filmskim stvaralaštvom iz ovog ili onog aspekta. Voleo bih da čujemo neko od vaših pitanja. Da li neko ima nešto da pita, da kaže, da doda, da primeti? Ako nema, ja ću da nastavim. Znači, Željko. Dakle, zaista sam neizmerno srećan što smo zajedno ovde i što ste vi svi sa nama ovde, jer znam da ste svi došli zato što cenite rad našeg Željka i što želite da još po nešto saznate, mada se o njemu može mnogo toga pročitati. Prvi prodor, čini mi se, našeg filma u neku evropsku kinematografiju je vezan za, naravno, neizbežni crni talas, takozvani crni talas, koji neko poistovećuje sa francuskim crnim talasom, a nije baš isto. A prvi prodor Željkovih filmova u evropsku kinematografiju, čini mi se da je bio Oberhausen tamo neke, podsjeti me koje godine, 69. 70. Prvi film profesor napravio 67. Znači, desilo se u ono staro vreme, razume se, kinematografija je bila, mislim, prosto tehnološki ekskluzivna i zahtevala je tu vrlo, vrlo ozbiljnu podršku, kako da kažem, ne samo ekipe, nego čak i jedne fabrike koja se zvala Laboratorija, jer sve ono što je prošlo kroz filmsku kameru, to je bio negativ koji vi niste mogli da gledate, nego ste slali, u svakoj republici je bila jedna laboratorija, mi smo slali u Beograd, u Avala film, uvijek je bio neki dežurni koji kad su rolne izvađeni iz kamere, on juri tamo i onda kroz recimo 20 sati to donese, obično negde oko 11 sati uveče u Novi Sad, ako snimamo u Novom Sadu, i onda mi sa 2 flaše piva idemo u bioskop da molimo ove koji rade na projekcionom aparatu, ono Jovicu i tako, evo dovoljili smo 2 flaše piva, mi imamo pola sata filma da nam pokažeš od 11 do pola 12, razumiješ? Znači, to je bila, kako da kažem, komplikovana, mukotrpna stvar. Sad, šta se u stvari desilo sa jugoslovenskim filmom? On je posle rata, on je bio sav, razume se, potpuno okrenut propagandi novog sistema, izgradnje zemlje, nekako zalečenja tih užasnih rana od fašizma i Drugog svetskog rata. To je uopšte poznato, je li tako? I, razume se, ti filmovi su rađeni malo na stari način, uglavnom su snimani dosta u studijima, koštali su mnogo i praktično ta generacija koja je držala i Zagreb film, i Avala film, i Viba film, to su nekako bili
partijski ljudi ili čak iz partizanskih redova, razumete. Ti velikani su bili neki ljudi, znate, oni velikani koji su ujedno bili fotografi u partizanskim jedinicama. Sad, šta se desilo? Jugoslovenska kinematografija zbog našeg režima, sistema i ideologije koji je bio otvoren i prema Zapadu, ja bih rekao čak prema Zapadu i više nego prema Sovjetskom savezu, jer sa njima smo imali onaj sukob i izvinjenje Hruščova. Dakle, u našim studijima filmskim su počele da se rade odmah od 50. godina velike koprodukcije sa Italijanima, sa Amerikancima, sa Nemcima. Ja mislim zbog toga prvo što je jednostavno naše tržište bilo otvoreno i jeftinije. Drugo što smo mi imali, na primjer, spomenike iz doba, na primjer, Rimskog carstva koji su bili manje turistički rabljeni, nego su onako ostali kakvi jesu. Tako su se pravili tu veliki filmovi, a u isto vreme, dok smo i kretali u te spektakle, bukvalno je tu bilo spektakli sa stranim glumcima. Recimo, ja sam prvi put profesionalno radio kao asistent režije Makavejevu u njegovom filmu Ljubavni slučaj. To je bilo negdje 65. godine. Mi u Avala filmu jugoslovenske ekipe nismo mogli da dođemo do kisele vode i Coca-Cole, jer su u tom, recimo u toj kantini, tu je sedeo Orson Welles, tu je sedela Silva Kočina, tu je sedela Elizabeth Taylor i tako. Oni su bili glavni. Ali šta se desilo? Ceo evropski film je, kao što znate, od kraja 50. godina, on se okrenuo tom francuskom novom valu koji je s jedne strane sadržinski, ali s druge strane tehnološki prosto napravio revoluciju. U kom smislu revoluciju? Umesto da se snima samo po studijima sa tim ogromnim reflektorima, oni su počeli da snimaju po ulici. Znači ti genijalni reditelji, kakvi su Truffaut, Godard i svi oni, razumete, oni su izašli na ulice Pariza i snimali ste filmove. I tada su šefovi naših studija počeli da se okreću, pomislite, kome ovim mlađima koji su imali iskustva u ovim kinoklubovima. A kinoklubovi, to su bili delovi, nekada se to zvala Narodna tehnika. Bio je radio klub gde si imao radije i radio aparate, bio je taj motoklub, bio je fotoklub, razumete, i to je bilo sve besplatno. Tako da smo mi učili taj zanat, taj komplikovan zanat, tu recimo gde na trgu kod pošte. I, dakle, studiji su postali otvoreni za te ljude koji su prošli kroz praksu kinoamaterizma, jer njima nije trebala ova ogromna tehnika, tako da su tada Žika Pavlović, Saša Petrović, mislim, recimo Makavejev i tako da, bili pozvani, i ne samo oni, Babac i drugi. I oni su se čudili, kao evo zanima se. A u Vojvodini se desila jedna stvar koja može se reći da je tako neobična. Dakle, u Vojvodini 65. godine je bila neka velika poplava, to ste možda čuli, možda jedna ozbiljna poplava da je čak izvršno veće bilo u vodi i oni su, političari su hteli da naprave jednu dokumentaciju o stravičnim štetama koje su se desile na poljima i tako dalje, ali su sve kamere u Beogradu bile zauzete. Jer se valjda i Sava se izlila i Morava se izlila i onda su izvršno reći rekli dajte mi moramo da napravimo neko svoje filmsko preduzeće jer nije moglo da se izađe na ulicu da nemaš sa pečatom da si ti deo filmskog preduzeća. I pozvali su jednog čovjeka koji je po profesiji glumac, završio akademiju, a koji je u to vreme bio koordinator pozorišnog života, zvao se Sveta Udovički. Srećom, jedan obrazovan, pametan, iskusan čovjek i strašno otvoren prema ljudima. I on je rekao, pa imam ja ovde ljudi, imam tog pesnika Miko Antića, imam ne znam ovog, imam onog, imam ove kinoamatere, znači Peru Latinovića, Branka Miloševića, ja ću njih pokupiti. I sad, ja u toj ekipi nisam bio, jer sam ja bio tamo kod Makavejeva, ali oni su izašli u ta polja i napravili 5-6 fantastičnih dokumentarnih filmova
sa samo iskustvom tog kinokluba. I na jedan puta taj direktor Sveta, on je postao, kako da kažem, neka vrlo kredibilna adresa koja je krenula da sarađuje sa drugima i tu je napravio filmsku kuću koja se zvala Neoplanta film. U toj Neoplanti je urađeno jedno 20-ak, 30-ak, možda i više, možda i 40 dokumentarnih filmova, od kojih nekoliko su 5, 6, 7 su dobijali nagrade u Beogradu i nagrade na inostranim festivalima. I s druge strane, kad sam ja pozvan po istoj toj logici u Avala filmu 68. prosto nisam ja hteo da radim dugometražni film, jer sam mislio nemam pojma, ja tek to učim, razumete. Napravio sam već kod Svete Udovičkog 4 dokumentarna filma koji su zaista dobro prolazili i u zemlji i u inostranstvu na tim festivalima. Tada je Jugoslavija bila druga ili treća zemlja u svetu po kvalitetu dokumentarnih filmova. Mislim na celu Jugoslaviju. Znači, mi smo imali i bosanski studio, i zagrebački studio, i beogradski studio, znači vrhunski kvalitet. Kad bi vi pogledali, sad su sve izašli ti katalozi sa analizama, dakle, jedno 7-8 godina u dokumentarnom filmu, u animiranom filmu Jugoslavija je vodila. I sad vidite, i razumije se, mene pozove taj direktor Avale filma, i mene pozove još nekoliko mlađih, kaže, vi ste sad na redu da napravite debitanski film. 68. u Puli u julu. I kad je došao do mene, kaže, jesi spremio scenariju, šta imaš desiti? Ja rekao, nemam ništa. Pa šta ti radiš? Pa rekao, ja radim dokumentarne filmove, ja još ni to nisam naučio. Pa kaže, ajde, ti si mlad čovek, evo viš kakve su gužve danas u svetu. I mislim, pa rekao, znam kakve su gužve, ja sam sad malo pre završio montiranje filma o beogradskim studentskim demonstracijama. A, kaže, ti si tamo bio, bio sam. Pa kaže, to ti je dobra tema. Pazite, sad se stalno govori kao političari su naši kao bili samo uplašeni. Ovaj mi kaže, to ti je dobra tema. Jer vidiš šta se dešava, ima nekih tenzija na liniji Sovjetski savez i Čehoslovačka. Kakvi tenzija? Pa kaže, evo sad su zabranili Dubčeku da dođe u Jugoslaviju, ovo i ono i tako da. Pa ako nisam čuo ovo i ono. Kroz 20 dana zemlje Varšavskog pakta i Sovjetski savez napadaju Čehoslovačku i tog Dubčeka koji je bio na neki način u nekoj nameri i u planovima da napravi jedan sistem po jugoslovenskom uzoru. Znači, gdje je to vic? Može čovjek rekao, eto, socijalizam koji je otvoren i tako dalje i on je skinut s vlasti. Ali mi u tom momentu, 68. što posle je iz naših istorija i iz naših, recimo, ajde da kažemo, možda i sećanja izbrisani, naša zemlja se u tom momentu, tog avgusta 68. spremala da će doći sovjetska invazija. Tako da svi mi klinci između 18 godina i 32 godine smo poslati na granicu oko Subotice da kopamo rovove protiv tenkova. I svaka grupa 3 nedelje. I sad, bivajući tamo i kopajući rovove sa mojom generacijom, o čemu smo mi pričali? Mi smo pričali da li je socijalizam doživeo sumrak, jer socijalističke sad zemlje napadaju takođe socijalističku zemlju, Čehoslovačku i spremaju se da napadu u Jugoslaviju. I recimo, to što je na kraju ispao film Rani radovi, ja sam tamo na nekim sveskama zapisivao šta čujem u razgovorima. Jel idemo u rat ili ne idemo u rat. I razume se, kroz mesec dana, ovaj rekao, dođite da počnete to u septembru, ja mu odnesem jedan dosta konfuzan scenario i tako dalje. On kaže, ja imam tu dramaturge, to je Saša Petrović, to je Mihiz, to je Slobodan Selenić, daj to oni pročitaju. Ovi pročitaju i za 5 dana me ovaj zove, kaže, dramaturško odelenje je reklo da to treba snimati što pre. I sad, pazite, mislim, ja jedino srećan sam bio u tim dugim ekipama, pa sam znao tu tehnologiju. Tehnologija je složena. I sad, međutim, šta, pošto sam ja bio neiskusan, nisam imao ime u igranom filmu, neće ni jedan snimatelj, koje sam ja inače znao jako dobro, jer su mi neki radili i kratki film, kaže, ne možemo, Žilnik, da radimo s tobom, to nije pravi scenarij, tu nema
dovoljno emocija i tako dalje. Onda drugi kaže mali je budžet, treći kaže onda, razume se, mi tražimo glumce, glumci odbijaju, kaže ovo je jedna stvar vrlo provokativna i šta ja znam. I sad u tom očajanju ja kažem ovom direktoru, slušajte, vi ste zauzeti velikim produkcijama, zašto taj novac ne pošaljete u Novi Sad gde ima jedna efikasna firma koja je već sa mnom sarađivala. On kaže daj mi telefon tog direktora. I uzme telefon, kaže slušaj, ima taj mladić koji je napravio nešto dosta interesantno, to provokativno, ja ću ti poslati pare, vi to realizujte, a onda ćemo deliti vama 30%, a meni 70%. Ovako, to je njima bilo, mislim, kako da kažem, prosto neka vrsta potpuno je marginalne stvari, jer u to vreme su mnogi debitanti dobili filmove. Sad vidite, iz toga se rodio jedan kritički film koji nije bio ono što se danas kaže kao neka negacija socijalizma i tako dalje. On je bio, ja mislim, na toj liniji da je taj naš socijalizam bio ipak sa nekim značajnim stvarima otvoren s jedne strane, druge strane priznat u svetu, mislim, to nema uopšte govora da se to nije tako dešavalo. S treće strane, razume se da je bio u dobroj komunikaciji sa ovim zemljama oslobođenim od kolonijalizma i da su odatle se vukli resursi, s jedne strane, a s druge strane naše firme su zaista gradile, mislim, po tim zemljama. Ja sam čak na tu temu i pre nekoliko godina napravio jedan film, ja sam se sam zaprepastio kad sam otišao recimo u Gabon i kad sam vidio da ovim našim direktorima koji se samo zadrže, da njih po ulici grle ih po ulici. Pa rekao, što ih grlite? Pa kaže, to su prvi belci koji su uzeli pijuk i lopatu u ruke i počeli da kopaju temelje za naše građevine. Kaže, do tada su belci bili samo gospoda i tukli nas štapovima. Tako da to nije ništa za frkavanje. To ova nova propaganda laže stravično, mislim, laže zločinački. Razumije, zašto? Zato što gazi preko istinutih podataka. U svakom slučaju, dakle, kad taj film Rani radovi, provokativan kakav jeste, ja sam onda tu uzeo novu ekipu, pozvao sam jednog kolegu, čak iz Slovenije, za koga se vidio da je jako talentovan, uzeli smo neprofesionalne glumce, mislim, dobro bilo je tu i neko, i mi smo taj film napravili i razume se, sad slušajte, sad se misli da je taj film odmah zabranjen. On nije odmah zabranjen. On je počeo, pošto je to bilo na filmskim trakama, znači u to vreme je bilo samo jedno uvozno i jedno izvozno preduzeće koje se zvalo Jugoslavija film. A onda su lokalci mogli to da distribuiraju šta Jugoslavija film uvozi ili su kupci iz inostranstva od Jugoslavije filma kupovali filmove. Kad je napravljen taj film Rani radovi u zimu 68. godine, a onda već na početku proleća su dolaze kupci iz celog sveta jer gledaju u bioskopu. Tada su jugoslovenski filmovi, svaki drugi jugoslovenski film je u inostranstvu prodavan najmanje 20 puta, a išlo se do 20 zemalja, a išlo se do 50 zemalja. Do 50 zemalja. Tako da kasnije, kada sam ja ovde imao probleme sa tom novom politikom koja je postala rigidna posle 71. godine, gde god odeš, mislim, od Pariza, Londona, ne znam, ja čak Indije, oni kažu, pustit ćemo i tvoj film Rani radovi. Pa otkud ga imate? Pa kaže, mi smo kupili, to stoji u kinoteci. Tako da, mislim, to su ti apsurdi, ali u svakom slučaju, mislim, ta moja generacija, dakle, ona ne samo da nije imala utisak kad je radila te filmove da radi neke crne filmove. Mi smo imali utisak da mi radimo neke filmove koji na neki način korespondiraju sa nekim progresom i u pravljenju jednog otvorenog socijalizma. Nijedan od tih filmova koji su proglašeni za crne antikomunističke filmove praktično ne bi moglo da bude dokazano argumentima da je zaista to. Ali dobro, to je to. I to nije nikakva neka novost što se dešava samo sa jugoslovenskom kinematografijom, to je svugde po svetu. Recimo, Brazil je 2-3 godine pre nas imao jedan fantastičan pokret, novi brazilski film, sa jednim fantastičnim, možda najgenijalnijim rediteljem tog vremena, koji se zvao Glauber Rocha,
koji je napravio jedno 5-6 genijalnih filmova, jedan umro, razumiješ? I da ne govorimo, mislim, čak i Kuba imala fantastičnu kinematografiju, tako da je taj naš, to moje vreme, kad je moja generacija sazrevala, ono je bilo, kažem vam, pored pritisaka, ono je bilo takođe i jako bogato nekim, da kažemo, energijama podržavanja. A s druge strane, znate, mi sad pričamo, ne znam ja, o cenzuri. Razume se, u mnogim zemljama, od Engleske do Japana ili Nemačke, vi takođe imate cenzorske, u ono vreme, ne znam danas, cenzorske komisije, kad film producent zgotovi, onda ga neka komisija koja je zapravo pre svega okrenuta tumačenju i zaštiti postojećih zakona u pogledu raznih stvari, od, ne znam ja, odnosa roditelja i dece, nastavnika i dece, do recimo seksualnih pitanja. Prosto su to često psiholozi, ne znam, sociolozi, ovi oni. To imate svugde. Sad, kad su naši filmovi odlazili na cenzuru, danas se to piše da je ta cenzura bila neka babaroga i da su to bili neki staljinisti i tako dalje. U moje vreme, kažemo 65. ne, to je bio vrh, zapravo intelektualni vrh naše kinematografije. Predsjednik cenzure je bio Antonije Isaković, jedan od najpoznatijih književnika naš, jedan čovjek koji je bio direktor izdavačkog preduzeća Prosvete, jedan čovjek koji je u isto vreme bio član Akademije nauka i čak je bio član Centralnog komiteta Srbije. I sad drugi je recimo bio Makavejev, bio član cenzure, treći je bio, razume se, Čolić, neki ljudi stručni. I sad gledaju, na primjer, sad taj moj film i ustaju stariji. Recimo Čolić sve kaže, ja bih teo da stavim primedbu, Žilnik je preterao u erotskim scenama i tako dalje, to je apsolutno protiv našeg socijalističkog morala. Ali i mi tu sedimo i mi se javljamo za reč. Mislim, autor. Branimo se, objašnjava. Onda, ne znam, neko kaže ovo, neko kaže ovo. Ustaje na kraju Antonije Isaković. Kaže, Žilnik ustane. Ja ustanem. Kaže, imam jedno pitanje za tebe. Kaže, ovo što su govorili moji prethodnici, kaže, to su nevažne stvari. Mislim, mi gledamo francuske filmove, mi gledamo španske filmove, mi gledamo, ne znam, meksikanske filmove koji su mnogo eksplicitniji. Ako naša država se plaši toga, mislim, što ste vi ovde dali na temu, ne znam, ljubavi i odnosa muškarca i žene, mi bi onda treba naše pola uvoza da obustavimo. A to nije, kaže, na našoj komisiji. To je, ne znam, ovim spoljno-trgovinskim. A kaže, Žilnik, kaže, reci ti meni kakva je razlika između ideologije i komedije. A ja kažem, šta me to pitate? Pa kaže, ti si napisao da se film zove Rani radovi, a dole komedija ideologije. Pa rekao, ja ne znam koja je razlika. On kaže, vidi, u ideologiji nema komedije i u komediji nema ideologije. Briši jedno. Tako da vi danas kad vidite Rani... To je bila cenzura. To je bila cenzura. Briši jedno. Hoću da kažem, mislim, život je u stvari mnogo bogatiji nego, razume se, ova naknadna. I mislim, eto, ne samo da se preživelo, nego smo nekako uspeli da radimo. Ja bih, ako neko želi još nešto da pita, evo, izvoli Nebojša. Čekaj ti dam mikrofon, da bi to bilo snimljeno, ne zato da bi te ljudi bolje čuli, nego zato što se snima sve. Izvoli. Hvala. Ja sam Nebojša Jankulov, advokat u penziji. Zahvaljujem se Mirku što me je pozvao, mada si me kasno pozvao, nije čak hteo da dođe danas profesor dr. Milan Breberina, ali zbog ranije preuzetih obaveza to nije u stanju. Rekao mi je da je prijatelj gospodina Žilnika i da mu je žao što neće doći.
ti si prvi spomenuo Crni talas, a zatim gospodin Žilnik je spomenuo Žiku Pavlovića. Moj stric i Živojin Žika Pavlović su bili najbolji prijatelji, nerazdvojni. Obojica su na Dičibarama imali vikendice i tamo su bili sve vreme, osim kad su morali da se vrate u Beograd. Tu kod Žike Pavlovića, koga pamtim, on se po mnogo čemu, su dolazili mnogi poznati glumci, recimo Miki Manojlović, ali dolazio je Vladeta Janković, Dragoslav Mihajlović, jedan slovenački režiser, ekstravagantno obučen sa kaubojskim šeširom, zaboravio se ime, ali nisam primetio gospodina Žilnika i pa mi interesuje, pošto ste malo pre spomenuli Žiku Pavlovića, kakvim ste vi bili odnosima i da sam u pravu da nikad niste bili na Dičibarama da je on obitavao dan i noć? Hvala vam na ovom pitanju. Vidite, ja sam sa Žikom Pavlovićem bio, može se reći, poznanik, ali smo mi različite generacije. Ja sam možda 10 godina od njega mlađi. Znači, ja sam 42, a on je možda 32, 33. Međutim, kad sam imao 20 godina ili 21 godinu, ja sam u Novom Sadu posle gimnazije pozvan da budem glavni urednik Tribine mladih. A to je, dakle, ustanova, kulturna ustanova koja je bila apsolutno kulturno najotvorenija u celoj Jugoslaviji. Zahvaljujući u tom momentu vojvođanskoj politici. Vojvođanska politika, verovatno i od saveznog nivoa, je bila stimulisana da bude otvorena u tom smislu da ujedno i pripadnici naših manjinskih grupa se osjećaju, Rumuni u Novom Sadu slobodnije nego u Bukureštu i Mađari u Novom Sadu slobodnije nego u Budimpešti, i to se tako dešavalo. Kao što znate, i naši časopisi su bili avangarda i u tim zemljama. E sad, ja kao glavni urednik Tribine mladih, razume se, a zainteresovan za kinematografiju, ja sam se prvo počeo da interesujem za ove mlade, u ono vreme, mlade filmadže koji su već napravili filmove. A to su bili Koka Rakovac, Makavevi, Žika Pavlović. I znači ja sam Žiku tada upoznao i redovno ga dovodio da pokazuje, on je tek napravio malo filmova, ali je već počeo da radi svoja književna dela. I naši ukusi i pogled na film se nego se razlikuju, kao što se razlikuju u krajnjoj liniji i različiti književnici, bez obzira što su istog kvaliteta, ali imaju različite stilove. Znači, Žika, recimo, dok je Makave imao jednu metodologiju i sadržaje filmova koji su mi bili možda bliži nego Žikini filmovi, ja sam Žikine filmove cenio, ali nisam nijedan film napravio u njegovom stilu. E sad, mi smo se družili, kad god bi se videli, ja sam čitao njegove knjige, a on kao stariji čovek mi je držao pridike. Kaže, slušaj, ti praviš dve vrste filmova. Rekao, kakve dve vrste? Kaže, praviš ove vrlo realistične filmove, to je najveći broj filmova koji si radio za razne televizije, to su neke priče iz svakidašnjeg života i kaže, to ti je izvanredno. Ali kaže, a radiš i ove filmove koji su kao estetski inovantni i kaže, to se meni ne dopada. Tako da je on tu bio otvoren, kao što ja se nikad nisam, mislim, upuštao recimo u neke javne polemike sa njim, zato što pre svega mislim da je i šire obrazovaniji od mene, a druge strane da je stariji, i ja sam poštovao njegove sudove, ali eto, recimo, šta ja znam, kad je on imao dosta slične kontradiktorne sudove sa Makavejevim, njima se čak desilo da 5 godina uopšte nisu razgovarali, a bili su najbolji mogući prijatelji.
Dakle, eto, ja mogu da kažem da mi je Žika bio jedan stariji kolega koga sam vrlo poštovao i s kojim sam s vremena na vreme imao komunikaciju. Hvala. Evo, Ljubica je htjela nešto da pita, samo moment. Zanimalo bi me jako da povučete paralelu iz onog perioda i danas, koliko se razlikuju uslovi za jednog čoveka koji želi da napravi film, a u kontekstu toga što me uvek interesuje, odnosno više bi mogla reći da me boli, kako smo mi doživeli tako jedan sunovrat da kič nadvlada, samo ne mora da bude neka visoka umetnost, ali kulturu življenja, ponašanja i snimanja i filmova. Hvala. Ja vam se veoma zahvaljujem na ovom pitanju, zato što ste me stvarno podstakli da malo zaboravim prošlost. Mislim, živim u sadašnjosti i razume se da mi je ona bliža. Prvo, jednostavno, u filmu se desila jedna tehnološka i sa filmom se desila jedna tehnološka i sadržinska revolucija. Tehnološka se desila kada smo počeli da radimo sa elektronikom i da zapravo ne moramo da se oslonimo na filmsku traku i one neverovatno skupe kamere, nego danas, razume se, gotovo svaki čovek ima sa sobom svoj telefon koji ima i mogućnost snimanja videa, tako da u stvari broj videa koji se proizvodi danas u svetu je ne 1000 puta, ne 100.000, nego 1.000.000 puta veći nego broj filmova pre 50 godina. Dakle, to je sad jedna revolucija koja je revolucija s jedne strane, može se reći, u kvantitetu, ali s druge strane, u kvalitetu mi vidimo da pored evropske i američke kinematografije, sad se pojavila i južnoamerička kinematografija, pojavila se, ne znam, južnokorejska kinematografija, pojavila se kineska kinematografija, tako da je jednostavno ta demokratizacija omogućila nastanak velikog broja kvalitetnih filmova širom sveta. Nekada, recimo, kad smo mi bili, kad je moja generacija bila mlada, to je bilo 7-8 imena koji su vladali filmskim festivalima. Razume se, ne znam, to je bilo od italijanskih reditelja, pa onda 2-3 američka reditelja, pa 2 engleska reditelja, pa onda 5 francuskih reditelja i gotovo. Sad kad pogledate ko dobija svetske nagrade, čovjek se uvek iznenadi. Bude neko iz Afrike, bude neko iz neke daleke male zemlje na raznim jezicima, mislim, koji nikad nismo ni mislili da ćemo gledati u našim. Znači, tu je došlo do te demokratizacije, ali paralelno sa tim razume se da je sam pristup i realizacija takozvanih pokretnih slika jednostavnija, onda je jednostavno tu došlo i do velike, možemo reći prvo da kažemo zloupotrebe, jer tako što je jednostavno film sad postao i filmske slike su postale jednostavno materijal za raznorazne propagandne svrhe, zatim sa ovim novim tehnologijama i za stravične manipulacije, znate, u smislu, ne znam, menjanja onog stvarnog sadržaja i jednostavno to je ono što se dešava faktički i u drugim segmentima naših života. Mislim, recimo, uzmite naš najbanalniji primer u odnosu na, jer sam o tome i govorio, jer tako, govorio sam o tim pritiscima u medijima i da su neki filmovi proglašeni za crne filmove, tako da je. Današnjim rečnikom bi ti kritikovani ljudi od strane političke garniture ili od strane nekih političkih partija, oni bi bili proglašavani da su silovatelji, da hoće da unište Srbiju, da hoće da prodaju i predaju Srbiju, ne znam ja, Turcima, da vlada Sulejman Veličanstveni, takve budalaštine. Nažalost, televizor je postao glavna zabavna kutija u našim sada
relativno siromašnim životima i tu sigurno da ima veliki impakt, ali gledano sa stanovišta kvaliteta filmske proizvodnje u svetu, ja bih rekao da je današnja filmska proizvodnja s jedne strane brojnija, s druge strane bogatija i s treće strane da u žanrovskom smislu čak i broj kritičkih filmova i broj, može se reći, nekih filmova koji nisu ogrezli u komercijalizmu, nije mali. Jedino razume se što ti filmovi imaju manju podršku u distribuciji. Zašto? Zato što je manji profit na njima. Ali vi kad gledate, recimo, mislim, po festivalima, kad gledate neke inovantne filmove koje čak i u Novi Sad dolaze, mi imamo ovaj kulturni centar koji je nekad bio Tribina mladih, čak i na tom repertuaru tog kulturnog centra postoje izvanredni filmovi koji su autorski filmovi, koji su ozbiljni filmovi, koji su urađeni sa fantastičnim glumcima u dobrom stilu i koji takođe bukvalno reflektuju neke segmente današnjeg života. Već ja sam, pre neki dan sam gledao Wendersov film, razume se, koji je napravljen u Japanu, o čistačima WC-a u Tokiju. Genijalan film, razumete. Pre 20-30 godina on ne bi mu niko dao pare da to radi. Rekao, nemoj da me zavlačiš se u klozete, šta ćeš. Ali on sad napravio genijalan film i ne samo jedan. Tako da, ne treba se plašiti da će medijum filma izumreti, on će, razumjeti se, biti pod pritiskom, ali mislim na njemu je da se brani. Uvijek će, nažalost, u civilizaciji šta mi vidimo? Mi vidimo jednostavno da je većina je uvijek, nažalost, podložna je manipulaciji. Mislim, i to nije sad prvi put u istoriji. Drugo, sad svi mi znamo da u trenutku u kome živimo, da je tu iz dana u dan prosto, mislim, preživljavanje ugroženo. Znate, i ono čega se, recimo, ja lično plašim kad to posmatram sa distance, kao neki star čovek koji tu ne učestvuje, ja zaista mislim da mi srljamo u mnogim domenima po putu koji je u Evropi bio trasiran 30. godina, po putu fašizma. To je moje osjećanje. Možda tu preterujem, ali znate šta, bio sam na raznim mestima, video sam i pritiske i vladanja i ucene, mislim, biti danas individualno slobodan rizično je. I ova naša kulturna scena u vreme kada su ti reditelji crnog filma, takozvanog crnog filma, stvarali, bila je daleko više na neki način podržavana od raznih tih u ono vreme naših, da kažemo, tipova finansiranja filma. Naprimer, danas će svaki mlad čovek, prema meni, a možda i prema tebi, da se tako jednostavno izrazi, kaže, lako je vama, vi ste bili u tom državnom socijalizmu i vama su davali pare političari, kad su političari osjećali da ste vi poltroni. To bi svaki drugi mladi čovek bahato rekao. Međutim, recimo, u vreme onih godina koje sam ja pomenuo, da je jugoslovenski film, taj crni film kreativan bio napravljen, sistem producentskog skupljanja novca bio je sledeći. U svakoj republici i pokrajini od bioskopske ulaznice, mislim 40%, znači od 10 dinara, 4 dinara je odlazi u filmski fond. I u Srbiji, i u Sloveniji, i u ovo i ono. Komisija od filmskih autora i filmskih kritičara. Znači, kod nas, ne znam ja, Crnjanski, ne znam ja, Pera Latinović, znači, komisija se menjala svake godine, je 3 put godišnje zasedala. Mi filmači, mislim, praktikanti. I nama iz tog nekog fonda kažu, slušajte, vama je pristiglo
na vaš račun o kome vi govorite, recimo u današnjim novcima, recimo 100 miliona, recimo u evrima, da kažem 250.000 evra. A imate 5 projekata. Sedite, imate nedelju dana i odlučite kome dajete novce. Znači, uopšte, sad, moguće je sigurno da su ovi državni filmovi, kad se snimala Sutjes, kad se snimala Neretva, kad se snimao kod nas Veliki transport, tu se onda i država i državni činovnici mešali i po pravilu najveće štete su baš proizveli oni. Mislim da u tom velikom transportu našem, koji je bila časna jedna tema, jedna velika tema, da je, razume se, u Bosni vladala glad, da su ti partizani bili kao kosturi, a da su ovi koji su pridošli iz Vojvodine, noseći koji put i slanine i ne znam, šunke i tako da, pomogli da se oporave i da nastave boru. To je tačno, to svi kažu, mislim. Sad ovi su napravili jedan film koji je prosto bio, mislim, kič i dali su tom našem, kaže se, našem najvećem reditelju svih vremena, Veljku Bulajiću, koji je ujedno i naš najveći manipulant. Ja Veljka znam, mislim, kao staru paru. On je prosto, mislim, lažov i manipulant, ali nije bio netalentovan. On je znao da napravi veliki film i da uzme velike pare i da spiska velike pare. I naša Vojvođanska banka, to ste valjda čuli, ona je bankrotirala u Njujorku zbog toga što je Veljko napravio jedan pogrešan, loš ugovor sa Amerikancima. To ti znaš. Znači, toga je bilo uvek. Jednom rečju, na vaše pitanje mogu da odgovorim da za mene lično tih poslednjih 30 godina, otkad je tehnika prestala da bude samo vlasništvo u državnim rukama, nego mi možemo da imamo svoju tehniku i nezavisni smo od fabrike, od laboratorije, mogu da kažem da je to moj rad jako stimulisalo, tako da smo uspeli da pravimo sa mnogo manjim sredstvima, mislim, filmove gde smo, kako da vam kažem, gde nikom nismo dužni, pa smo onda mogli da govorimo i srca, i iskreno, i slobodno, i ti filmovi kruže po svetu, kruže po festivalima, mislim, čak se proglašavaju, ne znam, ja za velika dela, to se dešava bukvalno jedan put mesečno, čak i sa tim starim filmovima, a ne samo meni. Takođe, nova generacija filmadžija u Beogradu, Zagrebu i drugim centrima bivše Jugoslavije, prvo, što je izvanredna stvar, je jako dobro povezana i međusobno se pomaže. Sve ovo što se države svađaju, ja ne znam da li je to u drugim kulturnim segmentima, ali u filmskom tom poslu tu ima jako mnogo koprodukcija, jako mnogo zajedničkih razvijanja projekata, jako mnogo glumaca iz raznih sredina da u beogradskom filmu igraju ili u zagrebačkom, tu uopšte nema naše sad to vrhunsko glumište, to nije samo da su Hrvati vezani za Zagreb, a Srbi da su vezani za Beograd, tu se oni međusobno prožimaju i pomažu, tu izlaze jako dobri filmovi, oni takođe već bivaju uočeni i dobijaju nagrade i to ne mali broj po svetu i po Evropi, ali koja je razlika? Danas ima možda 10 ili 20 puta više festivala u svetu. Tako da te njihove nagrade se mnogo manje reklamiraju ili dobiju neku javnost, nego, na primjer, ne znam, Kanska nagrada Saše Petrovića ili, ne znam, Kusturičina nagrada za ne znam, underground i tako, manje se to reklamira, međutim, oni imaju, ta mlada generacija ima izvanredne dobre kontakte i sa stranim mladim kolegama i mislim, ako mene pitate, preživeće. Razume se, tu ima još jedna druga stvar i tako da to je taj odliv naših talenata, svih profesija, pa i filmadžija u inostranstvu, ali nije to ništa strašno. Mislim, znate kako, najveća američka kinematografija nikad ne bi bila tako velika da nisu došli, razume se, iz Beča, iz Italije, iz Mađarske. Vi znate, taj jedan od najvećih američkih reditelja koji se zove Michael Curtis.
Vi znate kako se zove? Mihalj Kertez. On se zove Mihalj Kertez. I, razumijete, ne znam da se čita njegovu biografiju, jedna fascinantna ličnost. On je krenuo u buni onog Bele kuna, jel da? On je bio čovjek koji je vodio listove i propagandu. I kad je to propalo, kad su tu intervencije Francuzi i Englezi, on je pobegao u Beč i tamo je našao neke producente i tako dalje i oni su krenuli u Ameriku i Michael Curtis je bio najveći američki reditelj, 20 godina najprodavaniji reditelj, a slabo je govorio engleski. Ja bih samo tu dodao još jedan širi malo kontekst, jer sam razumeo da Ljubicu i to zanima, a to je, čini mi se da sunovrat kulture počinje sa industrijskom revolucijom i stvaranjem ekstra profita i stvaranje robe koje je trebalo nekom prodati. Mi se danas nalazimo na vrhu talasa potrošačke groznice i ima jedan fantastičan film koji ja toplo preporučujem, nije Željkov, zove se Network, Sidney Lumet ga je snimio 76. godine. Na 50. minutu tog filma jedan čovek održi predavanje jedno od nekoliko minuta svom kolegi glumcu, gde otprilike kaže, parafraziraću naravno, ne znam napamet, i kaže ovako, on govori čoveku koji na televiziji ima svoj trenutak gde govori šta hoće. To se u Americi zove anchorman, znači on ima slobodu, on je komentator društvenih prilika i svega i on je došao do podatka da ta televizijska stanica počinje da uzima neke arapske pare i to je objavio. I sad ovaj veliki šef upravnog odbora te kompanije njemu drži govor i kaže ovako, kaže, vi mali čoveče, vi pojma nemate. Ne postoje više ni države, ni nacije, postoje samo multinacionalne kompanije, postoji petrodolar, postoji jen, tad je bila marka i tako dalje. Kaže, vi ništa ne razumete. Više ne postoje države. Znači, pogledajte, taj film neverovatno je zanimljivo napravljen 76. godine. Znači, bit će za 2 godine 50 godina kako je taj film napravljen i kako čovek to govori. Znači, mi danas živimo u društvu gde je strašno veliki talas komercijalizacije svega, pa nažalost i kulture. Sve je komercijalizovano i sve mora da se proda. Naravno, na našu sreću ostaje ipak jedno ostrvo kao što je Željko i kao što su autori slični njemu, koji pokušavaju da zadrže neke elementarne, da kažem, neki elementarni nivo ljudskosti u celoj toj poplavi manipulacije novcem. I naša jedina šansa je u stvari to. Ja bih time završio. Hvala svima, bili ste divna publika. Hvala Željku u ime Jevrejske opštine Novi Sad, Sariti koja je pomogla da se ovo realizuje i za kraj sam hteo da kažem da se i Željko i Sarita nalaze u realizaciji svog novog filma i oni su bukvalno direktno sa snimanja došli ovamo da evo sa nama podele ovo lepo veče i ja se zaista od sveg srca zahvaljujem. Jedan mali poklon Željku od Jevrejske opštine. Pakovanje nije bog zna kakvo, ali sadržaj je odličan. Hvala svima. Jednu stvar stvarno da vam kažem, ne bih hteo da vas gnjavim i smaram, ali veći deo ovih filmova koji smo mi radili, mi možemo da vam damo na raspolaganje da ovde gledate. Tako da se vi povežite sa Saritom. Jednostavno, ove promene producentske, onda smo posljednjih 20-30 godina prosto veliki broj filmova većinski mi vlasnici, tako da ne moramo da pitamo nekog za odobrenje i evo, izaberi. Ja bih samo rekla, pošto smo ovde gde jesmo i zaista i ja moram da kažem da mi je izuzetno drago, bili smo mnogo puta, ali ne u ovom kontekstu. Ono što bi ja svakako želela, ako imate biblioteku, verujem da imate, ali bi bilo dobro da imate i digitalnu biblioteku koja bi bila dostupna. Ja bih stvarno želela da kažem da smo pre nekoliko godina Playground produkcija
uradila jedan dokumentarni film na kojoj, na čijoj su realizaciji pomogli i ovde neki prisutni ljudi, kojima se izuzetno zahvaljujem. Naslov filma je Slučaj Kepiro. Znamo svi o čemu se radi. Taj film je pokazan nekoliko puta u našoj državi, obično ga pokažu na taj tragičan datum, ali je on pre svega, i to bih želela ovde da kažem s ponosom, uzet u kolekciju u Yad Vašemu, gde smo veliki deo filma zapravo i istraživali materijal i veliki deo filma je i snimljen u Izraelu u potrazi za svedocima, tako da evo, prosto sad javno kažem da ga doniram, pošto je Playground jedini vlasnik svih prava na tom filmu. Ako može da bude u Yad Vašemu, mislim da mu je mesto i ovde. Tako da, a za ostale, kažem, možemo... Hvala. Hvala veliko Sariti, Željku, Playground produkciji, zaista jedan najlepši poklon koji smo mogli da dobijemo od njih dvoje i ja evo ovim uzimam sebi za slobodu da ih proglašavam za počasne članove Jevrejske opštine Novi Sad zbog velikih zasluga. Hvala vam mnogo.